Sve Lazaroviću, razmišljao sam, ako uđemo s nekim optimizmom, tri utakmice, 12 golova, pa onda kažemo, a to je pripremni period. A da se događalo negativno, onda bi rekli, evo, startovali loše. Tako da, ono što je dobro, to je svaka pobjeda, pogotovo 4 gola, 6 golova i tako dalje, pokazuje da se nešto igra. I sa svih utakmica koje su bile na strani, stizale su dobre informacije. A, Radnički igra dobro, Radnički najavljuje borbu za titulu. Vi, u stvari, najbolje znate šta je do sada ostvarano, šta se radi. Video sam sada šta se trenira, to je ta pas igra koja je vaš zaštitni znak. Ima tu nekih novih momaka, ali ono generalno imate mladu vojsku. Da, namjerno kažem vojsku. Postavili ste mi više pitanja u jednom ovom, ali što se tiče same igre i ovog nečega što se dešava u pripremnom periodu, ja sam rekao, nama pripremni period služi da vidimo i da se uigramo što bolje, naravno i da se usput spremimo i na fizičkom tom nekom planu, ali pre svega znači da unapredimo našu igru, da taj neki model igre kome težimo usavršimo i dovedemo do nečeg što će biti prepoznatljivo. Drago mi je što, eto, kažete, stižu vesti sa drugih terena, da to što na čemu insistiramo drugi prepoznaju. Za sad je to dobro, ja to sve prepisujem opet nekom talentovažiću ovih momaka koji to sve brzo prihvataju, brzo savladaju sve te neke zahteve koje imamo, mada smo, kažem, u velikom plusu možda u odnosu na neke ostale, imamo kontinuitet u radu. Znate sami da je to u Srbiji jako teško da trener opstane i pet kola negde i onda naravno da ne možemo da očekujemo od tih nekih ekipa koje to tako rade i menjaju stalno nešto što je prepoznatljivo, jer normalno da će trener da donese uvek sledeći koji dođe nešto novo, nešto svoje, i onda je to teško da se igrači prilagođavaju. Mi, eto, to jest ja imam tu sreću da svojim momcima radim već više od godinu dana, a znamo se i mnogo duže od toga. Znaju neke te zahteve, naravno nešto ubacimo uvek što mislimo da treba u tom trenutku, zavisno ste nekad od protivnika, ali težimo da budemo onako sami svoji osobeni, da igrači u svakom trenutku znaju šta rade na terenu, da se osjećaju komforno i da veruju u sebe, što je najvažnije. Ono što se uvek događa, jedni odu, drugi dođu, vi ste, da tako kažem, iz Radničkog je otišlo nekoliko igrača, o imenima više neću, doveli ste petoricu novih, ja sam ih malo, petoricu novih, objavit ćemo ih sutra i njih. Koliko su oni uneli nešto novo što je vama ranije bilo potrebno, a sada ćete dopuniti? Pa jesu, svaki igrač ima neke svoje karakteristike, naravno da svaki od njih donosi kvalitet više. Mi smo ostali bez određenog broja igrača, opet ti igrači su imali neke svoje specifičnosti, tako da kažem, u odnosu na ono što imamo i čime raspolažemo, tako se i trudimo da igramo. Ja ne mogu da tražim od igrača neki način igre ako oni nisu sposobni za to, nego kažem, trudimo se da u odnosu na to što kažu vojsku koju imamo, da im se prilagodimo maksimalno i da oni što bolje prihvate te neke nove zahteve. Doveli smo mlade momke, željne onako igre, ambicije, napretka, rada, što je najvažnije, i oni će sigurno svojim talentom vrlo brzo da se uklube. Ono iz mog uvoda, što sam rekao, tri utakmice, dosta golova, da li to znači, naravno neću vas zaboraviti, Željka Dimitrova, da li to znači da ranije smo imali problem realizacije i tako dalje, da se sad tu nešto pomera? Naravno, od vas se tražim da definišete, ima vremena još, ali neke stvari se akcentiraju već. Jeste, generalno, eto, pomenuli ste Željka, dobili smo sa njim tu neku dimenziju više, opciju više u napadu, pogotovo kad imamo protiv sebe taj neki niski blok gde on to može i da skoči, da u vazduhu završimo neke akcije, sa njim smo dosta dobili, ali naravno i s ovim momcima, nadam se da će oni da opravdaju ovo što ih hvalimo i što ovako dobro rade. Znate kako, uvek su merilo neke utakmice i učinak na kraju na terenu. Oni su potencijalna pojačanja neka naša, samim tim nekim svojim talentom,
Dosta njih je tu bilo na radaru velike većine i prvoligaša i srpskoligaša. Oni su izabrali opciju da dođu ovdje i da napreduju, što mene jako raduje. Tako da, kažem, imamo dosta dobrih onako nekih opcija, alternativa uz ove igrače koji su već bili ovdje, a oni su dodali onako još jednu dimenziju više. Da li razmišljate, neću da govorim o mestima u timu, ali zna se, otišao je jedan štoper, bonus igrač, da li razmatrate mogućnost eventualno da se tu nešto pojača? Pa, u zadnjoj liniji. Znate kako, imamo negde, onako što kažu, u pameti da to može da nam bude neki potencijalni problem. Ne samo zato što je Vojinović bio bonus igrač, nego zato što je bio standardan igrač. Za sad još na tržištu ovako nemamo neku opciju da bi to bilo nešto što će nas da pojača u ovom trenutku, ako se otvori, naravno, ako neko ime koje bi nama bilo interesantno i normalno uslovi neki za koje mi možemo da dovedemo igrača, dovešimo sigurno. Održana je konferencija klubova, oni su objavili te detalje o kojima mi ponešto znamo, a to je 3 bonusa, vi to morate rešavati. Zahvaljujući dobre saradnji, dobili ste 2 igrača iz Kragujevca, o tome ćemo detaljnije pričati tamo posle utakmice u subotu. Kako komentarišete, obično je to neko stereotipno pitanje, kako komentarišete žreb, prve utakmice, start Radničkih Svilajnica koji najavljuje da će se boriti za prvo mesto, svi tako govore tokom priprema, ali sigurno ste malo analizirali koliko napolju, koliko kući, ko dolazi, ko u drugom delu, ko u finišu. Znate kako, ja iskreno da vam budem, sad mogu da vam pričam te neke, što vi kažete, stereotipne stvari, da je tako to, je. Ja pitam stereotipno. Ovo ko igra, s kim igramo, kakav je žreb, da li nam je dobro da igramo 2 kući ili jednu na strani, ili ja da vam kažem iskreno, sa time nikad nisam bavio, jer sa svakim moramo da igramo. Ja kažem, ako vrediš, ako si pravi, da li ćeš da igraš sa nekim koji ti je pandan u nekoj trci za trofej u prvom kolu ili u 12. Sve će se vidjeti kasnije. Tako da mislim da u principu svako moramo da poštujemo, svako moramo da respektujemo u toj meri kao nekog adekvatnog protivnika, ali moramo pre svega, znači, da se baziramo na sebe, svoju igru, i ako mi budemo na nekom nivou na kom treba da budemo i na kome svi očekujemo, onda ni taj žreb, niti protivnik ne bi trebalo da nam predstavljaju neki problem. U subotu prva utakmica pred Piroćancima, po proceni rekao bih da je to možda i najjači protivnik do sada, budućnost iz Popovca, jedan ozbiljan klub, dobro organizovan, s jednom iskusnom ekipom. Pretpostavljam da su zahtevi sada još veći pred ovaj meč u smislu nekog možda njihovog pritiska. Pritiska igrača ovih pre svega koji su došli. Pa dobro, pred Piroćancima će igrati. Da, sigurno će da, da im bude neka vrsta debija i možda neke, što kažete, male treme u odnosu na to što su... Diže se zavesa. Što igraju, da, pred publikom domaćom. Ali, opet, to su mladi momci, nisu oni toliko opterećeni, verovatno, ni domaćim terenom, niti nekim ambijentom i tako dalje. Sigurno im je čast da igraju za Radnički. Sastajemo se sa ekipom koja je sigurno uz nas i još tu par ekipa, jedan favorita u ovoj ligi ove godine, jedna prava provera, onako dobra, znači tim koji je dugo na okupu, koji ima dugo jednog istog trenera, koji menja godišnje možda 2-3 igrača, ne više, znači oni imaju dobar kontinuitet. Tako da s njima su uvijek neke dobre provere. Meni je žao što prvenstveno nisu dobre bile provere s njima, jer smo bili hendikepirani, onda su na njih, jer smo igrali prvu i drugu utakmicu prvenstveno s 10 igrača, malo te ne celu utakmicu. Ali, kažemo, ovo što smo s njima igrali, pošto smo mi onako neki sportski prijatelji s kojima igramo stalno neke pripremne utakmice. Da, to je neka tradicija i uvek je onako. Jeste, svaka je bila dobra, onako izjednačena, puna ritma, tako da očekujem takav meč i u subotu.